Ćao drugari, evo nas u klipu gde pričamo o parovima kladioničarskim i o fantasy tipovima. Gledamo FA Cup. Barnet, Brentford 3-3, strašna utakmica. Namazalo se, jel uvajem u nekockarsku stranu. I ove ćete šutati, nisam nervozan. Bože, da mi neko rekao da će tako početi da se kocka pred svadbu, razumeš? Brate, ili će biti debele burme ili ih neće biti? Mogu da mislim kako će probračan ovdje da izgleda, maže live i neki južnoamerikance, tam koverte, jedna manje, dvije. Kao ovaj, George Costanza, ono kad u krevetu jede, razumeš, tako će on telefon da gleda da može da maže. Kako smo počeli da s mene da zemamo za kocku pred ovog čovjeka? Ne znam, zapitaj se, kako je, zašto je to došlo, to je već... Ja se ne kladim više. Opasan znak. Maš peć, od pet popodne i jedan kakaj nisam igrao. Nisi stigao. Rekao moj drugar Poljević, ne igram, još od Benfike. Znaš, Benfika je poznata afera, još od Benfike. Ljudi dele vreme na Isusa i kad Isus umro, on od Benfike. Koga ti malo ima godina, 2 mjeseca, pa kako ide u 8. razred, pa od Benfike. Od Benfike se računa. Jeste našli parove, smo zakuvali? Jesmo, hvala Bogu, aj vidjet ćemo, probati da skratimo, da ne ide ono standardno zamrzavanje kadra i... Aj, vidimo, dosta je 25 minuta. Ma da, ajmo mi lepo na... Neće ti moj par reći da tražiš kutak. Da nju, na fanzu, nego moj vreme, nisam stigao danas zapravo. Na evo, onda kladioničarski kutak, Kec i ja smo imali 1 od 6, prošli put gore ne može, ali veća kvota ne može. Ovo je pogodio dan. Sada kvota koja si imao odgovara ovdje, 69. Da, a ova ne dođe. To nešto znači... Imam dva lepe kvote, 2,5 i 2,15, tako mora. Toj mi se parovi uopšte ne sviđaju. Dakle, dolazi sigurno, ovo igrati dupli singlu. Pa to daje nadu. Dupli singlu, moje parovi ne znači tamo. Pa rekao sam, čićem tvoje koji... Ajde, evo zrale, to je prvi parovi. Da. Fulham Cats, 2,45. Protiv Brightona. Nema potrebu, ja baš nema ću koja počela fantazija, da ću li tamo više. Može. A drugi par mu je Bournemouth-Chelsea, znači to je u sredu ako budemo čekali, 2 i od 2 do 5. Da samo to u sredu? Pa ne znam. Sad ne znam, ali ti imam Fulham. Ja mislim da jeste. Mislim da jeste. U niže lige su sve utorak sigurno, samo znači pitanje je za ove... Chelsea 2 i od 2 do 5, dobro objasnit će čovjek kroz fantasy to, Kecko. Moji su MK Donsi daju 2 protiv Oldama, 1.88 je kota, verujem da će MK Donsi... Opet oni, brate, mene su iskarali. Morat će malo da povuku, sad su imali, ja mislim su 2 poraza vezali, tako da sad moraju ako misle da ne ugroze tu borbu za Ligu 1, da će morati da daju 2 komada, samo da bude 1 onda će se usrati. I Swansea Birmingham GG, očekujem meč gdje će oba tima dati gol, jel te, što sama igra i govori da. U prilog tome. Eto, to su moja dva. Moja dva su Bristol Rovers, Peterborough 3+. Peterborough je uzeo Darren Ferguson i očekujem da je nastavio igra na padač kako su igrali. Ovo čudo od 0-0 je bilo zbog Charltona, što Charlton igra tako kako igra. A drugi par mi je Manchester United, Burnley, Cats i od 2 do 4, kvota je skoro 2. To mi je... To sam čak napisao iz Catsa u Catsu, 2 do 5, što je 2.15, ali rekao aj da možda ne bude vodilja na polo vremena, ali mislim da će 100% dobiju 9 za redom i dobiju Burnley. Kvota je 69. Da. Eto, malo simbolike. Pa to bi bilo... To je jedna od poza koje nisam nikad imao. Zadnjih godin dana, ali nisam uopšte, ne bi. Trebali smo tako da iščitamo taj gud, tako da pozidaš. Da. Mogu ste, možete vas dvojica, ja ću da snimam. Ne možemo, moramo ti i ja zbog visine. Ne možemo ja i on. Ti da pjeska ne može latiti, ne može. Ono i na pupak dođe ovdje, razumeš. Ili ovdje. Jer usi sa špalac, onda kad nisi potrepil. Da. Ni to to. Tako da, eto, to je toliko od kutka. Možemo da pređemo u fantasy rubriku. Sad kao bilo fora dođemo u drugi studiju. Da. Idemo tekmu po tekmu, polako, FA Cup je prošao, svašta se izdešavalo, a idemo u lunch time, jel ima? Da, pa sam odmah, zna se, duplo kola, jedno je počelo, tako počelo je Čarolija dupli kola, City i Everton imaju duplo kola, a i pošto kao žurimo, nećemo sad puno o tome pričati, to ćemo sad već 2 dana pričati ponovo o tome,
jer sljedeći igra za vikend je to duplo kolo. Da. Samo malo napomena, Everton i City dakle imaju duplo kolo, što znači oni sad za nedelju dana igraju tri utakmice. Jer igraju sad utorak, znači, sreda, sad utorak subota, sreda, nedelja, utorak, sreda tamo. I, on, i ono to utorak, sreda se računa za ovu subotu i nedelju, tako. Kako, sad igraju utorak, sreda, pa onda vikend igra i onda igraju sreda, šest. Ali to spada pod vikend. Pod vikend, da, tako to je. Spada pod vikend. Da. Tako da imaju tri utakmice jednog dana, to me malo brine, pogotovo kod City-a. Sad čitam da. Mendy, kao Mendy je bilo da ima malo problema, ne s povredom, opet je obdano, ok, joo, neće. Sto će ima treća na utakmici, bok te je. Ali kažu da je Mendy kao mnogo bolje, ali aj to ćemo kad dođem do City. Ti slobodno napusti. Fokusiraj se, to je stvarno, mi smo dužni da gledamo ne to kockarske probleme. Zvrati nešto mi pritisak u leru, ko zaužio. 3 minuti. Pa dobro tebe tamo. Koliko je zdao? 200 dinara. 220 dinara! Kako ne lik što je ukačio da komentar na 100 dinara stavio da bi 800. Kao, gotovo za grad, već raz rešen. A dobro, nema se daje. Ajmo, utakmica Tottenham Newcastle. Son se vratio. Ovaj, sad je Pochettino, pitali se ga da li će igrati u sredu, kao vrlo je moguće će igrati, on je bio umoran, sad igra tri utakmice u kratkom periodu za... Kaže da je emotivno ispražen takođe. Ovaj, i on je rekao da gledaju da, da igra jer nema igrača, moraju malo da forsiraju, tako da Son će vjerovatno biti ovaj, tu spreman. Nije potrebno da biti prvo postav, ali će igrati, ja mislim, sigurno bar ono 20 minuta, pola sata. Ovaj, ali s obzirom da City ima duplo kolo, misli da nije pravo vrijeme da se ubaci Son sačekati i ubaciti bolje ovaj, sa Nea Sterling nekog tu da gledate. A ime, pitanje je sad, evo, hipotetički i da igra 90 minuta, ono, to bez Kane-a kakav bi on bio? Da, nije, da, ja ti vam šta je... Ali evo, pitanje za tebe kao da sam ja neki gledalac. Da li ići... Pogrešno tako smo govorili, jer sam ja gledao 25. kolo, kada igra Tottenham sa Newcastle. Da, dobro, nema veze to, nego evo, gledaj sad, opet, na primjer, recimo da kao ja, neko, je u dilemi. Da li da idem minus 4 i ubacim sa Nea? Ne, ima? Zato što, pazi... Uj, tuče, bog te čovjek. Što je dešavao jebote? Nema veze, bit će 10 minuta. Jel' vidio nešto? Vidio se isto, koška je. Prati, znači ovo je kakav klasik u FA Cupu. Ovi tri lige iznad. Da, kod je svirao nešto je tu... Je to penal? Ja ne bih rekao da je penal. Više nešto ovome, tako, vidio se i bune ovome... Ajde... Arsenal Cardiff. Da, Arsenal Cardiff, to tih njim postao pobrojiti. Ne, ovo sam te pitao, znači... Da, za minuću da, nisam, zato što... Zašto bi sad ubacio, možeš za vikend ubacio. Možeš za vikend, plus imaš... Mislim da ovo kolo nema potreba da se nešto forsira previše, eventualno sa ne Sterling, Richarlison, Sigurdsson, 3-4 igrača je više nego dovoljno za to duplo kolo. Pogotovo što na, za dva kola već možeš inducirati igrača, oni ne igraju 27. Da. Imaju, kaže, tri utakmice, igraju u tom periodu, niko ti ne garantuje da će igrati, ti s minus 4 da. Mora nešto raditi da bi se isplatilo. Tako da mislim da ovo nije ono sada ti moraš da gruvaš 3 site, 3 Evertona. Pametnije da imaš 2-3 lepo i onda lepo kroz transfere da 27 izbaciš bez problema. Tako da nema potrebe da se forsira da se ide u minus. Ajmo, dakle, Arsenal Cardiff. Oba odličan izbor, kapiten, sad smo gledali mačak što je prošli put birao Salaha, sad izabrao Aubameyanga i meni je oba baš dobar, ja ga nemam i jako mi žao što ga nemam, ali jednostavno ne pravim nijedan transfer ovo kolo, tako da neću ništa, neću ubacivati obu, ali mislim da on baš top izbor. Ja ću njega staviti za kapitena, verovatno. Ja mislim da slažem, meni su iskreno oba i Azar bolji izbor od Salaha, iako ću staviti Salaha za kapitena. Ja idem ovom logikom da vidim koliko Bok radi, kad će prošlo kolo je 2 miliona ljudi imalo Salaha za kapitena. I ti si baš slučajno isto stavio Salaha, a nama rekao da ne. On nije must have. Ne, bio je, prošlo kolo jeste. Ovo ja mislim da klišit Arsenala mora biti, da tu Kološinac je onako jedin dobar izbor, će biti odličan u napadu i računa taj klišit da je to to. Ja sam još pre nekoliko dana odlučio da mi ovo Aubameyang bude kapiten. Da, i treba. On protiv malih ekipa daje više golova. On s velikim ništa nije uradio, s malima je dao da, tipa koliko dao, 14 gola, 12 ili 14 dao proti malo. Laka obrnut. Tako da, to je tu Cardiff baš puno na, dozvoljava šuteva na strani. Zbog ove situacije cijele sad zbog sale. Da, plus ovo sad će kako, ne znam. Tako da ovo ja mislim da Arsenal mora dati dva gola ovde. I da oba znamo da će igrati skoro 30 minuta. Lacazette, ja ne znam šta se s njim dešava, ali ja kažem onak igra, on će biti dobar. A zadnje tri je počeo od početka, tako da mislim da... Jo, mogu biti okej, okay, recimo ako neko ima Lacazette, jebi ga, neko ostavi, mora ga ostaviti. A Loba je onako kapitan, vrlo dobar. Cardiff naravno ništa, Fulham Brighton, ovo
meni je kečina, jer mislim da ova utakmica biti ili ne biti za Fulham, plus što su mi jako bili dobro protiv Tottenhema. Oni su primili dva gola, ali su napadu bili odlični. Oni su dali jedan gol i morali su dati još jedan gol, jednostavno. Babel je bio jako dobar, prva utakmica. Mita nije imao toliko šuteja, toliko opasan po gol, ali dosta prostora otvorio Babel u Širilo, koji su imao dosta dodira u 16 i šuteva i 16. I mislim da će i tu lepo da se snađe. Brighton, sad sam negdje gdje čitao, da je imao dali jedan clean sheet protiv Fulama ili tako nešto. Su baš domaćinska ekipa, realno. Tu domaćinska, da, i mislim da Fulam ovo, ako ne dobije, oni su ispali, oni ovdje moraju. I mislim, dobro su igrali protiv Tottenhema, 12-14 šuteva su imali na go protiv Tottenhema, ali ja mislim da ako imaju isti taj broj da će dati sigurno 1-2 gola. Dali su im dva komada u prvoj utakmici, tada i Mitar dao go, ja ostavljam Mitar i mislim da će biti dobar, tako da meni ovo... No. Kec, ono, to je jebiga, 2-0, 2-1, no. Tako nešto. Kod Brightona se vjerojatno vraća Ryan na go, ali to misli da neće ništa da menja. Ali jedno što da, što se brine, da Fulham šest takvice igra sa Brightonom u ligaškim utakmicama nije nijedno pobedio. Pet puta si gubili prošli, igrali 2-2, to me malo brine, a no. Mora se mu doći kraj, tako da evo ga. Pa dobro da, mi sad ne znam koja ta tradicija. A dobro, da. Da. I da, jedan kao clean sheet imali u 13 duela između Brighton, samo jedan clean sheet. Dakle, tu smo rekli Fulham, to je okej. Okay. Huddersfield, Everton, ne znam, Everton mi baš nekako sad se muči. Baš se muči, Richarlison van forme skroz, sigurno ništa bolje, ali dao go, izvukao se malo nadoknad i prošlo kolo, pa je ono okej. Okay. Moguće da je clean sheet Evertona, Dinja odličan izbor, sad imaju duplo kolo, tako da Dinja sad baš onako dobar. Iako ta dupla kola su ti sa Wolvesima i sa Cityjem, što realno ne očekujem clean sheet Evertona, ali Dinja je toliko dobar u napadu, tako da je definitivno dobra opcija. A i sigurno sam je vidio. I sigurno jeste, ja Richarlisona sam mislio da ga menjam, ali sad kad su 25. kolo duplo, nema šanse da ga menjam, u ostalim ga trpiš ga. Baš sam gledao, sad sigurno, no, ne znam, 9 gola je... I ne znam koliko je, isto kao ne znam neko, tako sa ne ili neko, znaš. Da, ne, dobar, sigurno je Richarlison. Već više od Richarlison. Biće tu nekih bodova njih, ali nisu neko sjajna forma bojica, tako da... Pa cijelo je... Zbog ovog dupo kola sad su otprilike postavili, opet su onako postavili... Postavili su onako poželjni, dobra opcija, zbog tog duplo kola, tako da... ako neko sad može ubaciti sigurno, ako nema, ubaciti Richarlison ili bojicu čak, mislim da će se isplatiti ovo kolo i naredno, jer... Ovdje bi Everton mogu lako dati dva komada i duplo kolo i to je to. Kod Huddersfield naravno ništa. Novi menadžer, ne znam li šta će biti. Da, to je Huddersfield, ono da li će potonuti. Mislim, proti City je 0-3, ali City igra nekako s pola gasa, ko što uvek igra na strani, nekako ne gaze ko kući. Sad ću vidjeti kad Everton koji će igrati cijelu utakmicu kako... Ono, koji mora da pobedi, znači to je tako strašno. Tako da li Huddersfield, da li je pao, ko što smo svi očekivali, ili će od nas tijedi igra onako borbeno. Ovo mi smrdi na neku dvojku. Ovo ja ne znam šta može biti, nisam pametan, samo treba reći Dojart je prošli put bio klupi, žena mu se bila porodila, pa kao vjerojatno zato nije bio 100%, ja sam pisao da je bio pijan i naravno ne znam da je bio pijan. Dao gol u klupu. Što nisam u 93. dao gol. Znam da je igrao, ali nisam vidio. Tako da mislim da Dojart je definitivno igrao sad od početka, da tu nema brige. Kod West Ham Arnaut potpisao ugovor, ne ide nigde, on je napisao bla bla, voli ljudi, on kao da bi još bolje. Da, nikad nije odio. I izjava trener Pergini rekao sada da očekuje da će igrati, tako da mislim da se Arnaut vraća. Mora. Što mi nekako automatski malo Anderson onako gura u drugi plan. Mislim da bi možda Nastri sad mogao da bude opet malo bolje, jer on tu igra tog centralnog. Pa njemu će više, ja mislim, odgovarati to što igra Arnaut. Ali to je otprilike to, ne znam, mislim da će da... Nasr nije igru kupuje, ja mislim. I West Ham ispali iz tih takmičenja, oni imaju, nemaju prazni kola, tako da mi ono... Da. Nekog iz West Hama to je skoro dobra opcija. Ja imam Nasr, na primjer. Okej, okay, ja sam prezar na auto uvek, naravno, ali... Ja nemam. Pa već imaš, što da ne. Ne. Kod Wolvesa Jota ili Žota, kako već. Pa na početku sezoni on je bio ono kao super, svi su ga obacivali, vezni koji igra špica, najbolji strelac u Championshipu bio ekipe. Da. I krenuo, nije se vidio, baš nekako onako, nije se snašao. I dugo ga nije bilo i onda je krenuo, dao je dve utakmice zaredom, dao Chelsea već kome ne znam golove. I dva gola, dvije asistencije u dva kola i povredi se, propustio 3-4 utakmice, vratio se, igrao ne znam 50 minuta pa onda dao hat-trick. I to kako dva lepa gola, baš tako vidi da je sad ima se upoznanje, zna fudbala strašno
I fora što on igra sa Jimenezom, partner Jimenez koji ima 7-8 asistencija, 7 asistencija, mislim da je 3-4 asistent od Špiceva, koji voli da namesti, zna da namesti gol, i tačno se poklapa da će ovaj da namješta, ovaj na drugoj da daje golovi, mogu bi stvarno biti dobar, sad već cijela 6 miliona skočila već. Ali ja ću da, znaš, Differential je odličan, ga malo ljudi ima. Jeste, jeste, mislim da je Vuk rekao ga ubacio. Ja sam već mislio, ono, Vadimir Čalison ubacio Jotu 6 miliona, tako da... Možda umjesto Nasrija tu da probaš, da nabuđiš, ali posle... Samo nije špic. Ne, ne, vezni, to me je spojeno što se vozi ko vezni, to je odlično. Vidiš, a meni je, ja ću ipak ostaviti Jimenez za... Ne, pa kad imaš Jimenez za glupo, da ćeš Jimenez voteš, to je glup tamo. I tu utakmicu je namestio gol, kad je šut dao hat-trick, i dao je u kupu isto. Da, Wolves imaju super i raspored, oni sad imaju, samo da vidimo gdje su Wolves. Ja sam iza Nasrija nakratko. Ali jako su nepredvidivi. Ko? Wolves. Jesu, ali imaju West Ham, Everton, Newcastle, I stalno mislim tvrdo to je onda bude 4-3 Leicester. Pa znaš šta su radili protiv Shrewsbury? Sam Ricketts vodi Shrewsbury. Kao zašto je bilo nadoknada 6 minuta da dobiju gol, Shrewsbury je stavio manje dečaka što dovaćaju loptu. I onda si duže išao lopte i sudija to video, četvrti javio ovom i ovaj kao sad će 6 minuta da se igra za to. I on dobio gol, sami sebi skočio u stomak 2-2. A ovaj, a Wolves izbace Liverpool kolo pre, gube 2-0 od Shrewsburya. Ovi se davaju teći. Znači ne može očekivati ništa od njih. Samo mislim da je isto, da je taj Jimenez baš pokazao da je igrač. Da, da, on baš zna da namesti gol i boli. Nije ono špic uzme da solira boli gol. Da. Nije nesebičan. Da, tako da nesebičan je, da. Mislim da će zato Jota s njim, jer sad našao je tu formu, sa upoznanjem vratio, dobar igrač i mi da će se baš dobro uklopiti. Tako da mi je onako baš dobar izbor. United Barney, ovo meni uopšte nije toliki penal, ono sad, svi sad... Rashford, Pogba za kapitena, meni njih dvojica nisu materijal za kapitena ovu utakmicu. Zadnja 4 kola Hiton je na golu i od kad je on na golu, ne kažem da je to zbog njega što je na golu, ali Barney je u top 5 defanzivnih ekipa zadnje 4 kola. Ja se sjećam noćnih mora koje su imali Unitedovci kad je Hiton branio na Old Traffordu. Hiton branio ono Ibrahimović. Ne, mislim da je dobar gol, on dobar je, ali mislim ne mogu da verim da on utiče samo na to jer... U stvari on ne tiče tu ništa zato što je se pričamo o dozvoljenim šutevima na gol, dozvoljene velike šanse, dozvoljeni šutevi 16 metara. Cijela ekipa defanziva nekako malo su se konsolidovali i u top 5 su u svim tim kategorijama. Tako da neće to biti ono, ne znam, raspustavanje Uniteda da bude 3-4 gola. A ja nešto mislim da će to biti lagano. Ovaj Burnley je 4-1 tu pobedio pa onda on nerešen 0-0, stvarno sredili odbranu. Ali evo, sad su bili na Etihadu 5-0 u kupu i sad ovo je isto to, ove velike ne mogu. Ne znam, ja jedan se ne usudim se Pogba i Rashford, dakle, pogotovo kad imamo tri top izbora, ne mnogo bolje. Ne, Šo igra, sigurno. Šo živi zdravo, uporavio se tako da igra. E, tu bi možda, trebalo, znaš. Ujeo se prošli put. Da, ja imam Lindelofa isto u odbrani i to na papiru deluje kao dobro, ali kažem, Barney mi opet imao dosta i šuteva. Imali su najviše velike šanci u zadnje 4 kola od svih ekipa, i Woody, što uopšte nije najbolje. A imaju da ove Kramka 2 koji su jaki fizički. A ovi Unitedovi stoperi mi nešto nisu toliko, Lindelof mi nije baš nešto za duele. Nije. Jones ako bude igrao, ok, on će otkinuti i sebe i drugog, to nije sporno. Ali mogu ovaj lako nešto išće prkati. Ne znamo će De Gea braniti, nije branio kupu. Pa branit će, da, ja mislim neću će nigde da će biti nek problema. Tako da United, ne znam, delovao na papiru kao lagana utakmica i za napad i odbrano, ali zadnje 2-3 kola to malo izmenilo, nije do to baš takav penal. Newcastle City, meni ovo nije nikako lagana pobjeda City-a, ja mislim da se oni tu namučiti. No, a ja ću vidjeti i baš šteca ove iz dvojke ove. Tvar, niti daju, niti primaju golova, bit će baš tvrdo. Očekujem pobjedu City-a, ok, 1-0, 2-0, ali to za City nije ono kao wow, da će biti raspucani. Stoga ne bih rekao da Sané i Sterling da su zice, pogotovo što imaju, vjerojatno Guardiola razmišlja da ima još dve utakmice za par dana. Mendy je igrao u revanšu Liga Kupa je igrao, da ušao 25 minuta nešto. Pa nije se ništa povredio, ali kao reakcija predugo nije igrao, pa mu oteklo, ne znam, koleno, glob, šta je već. Pa kao malo si usporio se oporavak, ali sad čitam, kao izjava, konferencija, Mendy is much better, samo je company out. Za ovoga nisu ni rekli da je out, ali pretpostavlja se da sad neće igrati, e sad tamo za ona kola za duplo šta će biti, vidjet ćemo, ajde. Aguero ima brutalan skor sa Newcastle, 14 golova, 4 asistencije u 10 utakmica, to je nedavno kako on ih teroriše. Da. Ali ovo je sad na domaćem terenu. Da, ali ovo je sad na strani gdje City duplo manje dao golova, gdje Aguero ima samo 2 gola, samo 2 asistencije.
Ne znam, jezda je tada dobar skor, ja volim pogotovo to kad znam da nekom, neka ekipa leži da ga isforsiram, ali sad mi jednostavno City prvo ne vuče da će biti golova, pa sam tim nekako Jogu jera. Treba reći da se De Bruyne vratio, da igra u kupu, da je dao bombu s 23-45 metara. Ali još to nije, ali to nije sigurno, tako da ti možda garantuješ, vidiš da on još nije... Ali čisto da znaju za naredni period, neko će izgubiti minute. Može, sad nam je neko postao da li igra David Silva. Brate, ne znam, Bog sveti, otac koji prvi koji je na početku sezone bilo da, pretpostavljam da je De Bruyne zdrav, da će Silva da se rotira često, konta da će tu dvojica Silva da se rotira tako i Gundogan, ali da treba De Bruyne da bude standardna, sigur. Ali ovo još nije 100%. Da ide Fernandinho, De Bruyne su sigurno da se rotiraju. Ali ovo rotirat će ih sad kad krene. Još kad se vrati Mendy, pa kad ti počneš i sa nejako izgledati, pa onda imaš sa neja Mareza, Sterlinga, pa ti treba da ukopiš. Tako da pitajte nas za crne rupe, pitajte nas šta je ženska histerija, ali nemoj samo da koga će Guardiola staviti, to nema pojma. Dakle, to je City, to je utorak, idemo, Bournemouth, Chelsea, meni ovo tako vuče na dvojku, laganu, Azar, ne znam, kao da... Da, njemu, osjećam oni njemu leže isto kao vi. Leže 7 utakmica. Ja se nešto pripam da Chelsea mora primiti gol. Pa i ja sam mislim. To nije sporno uopšte. Ja ne kažem tu odbrana, 7 utakmica, 7 golova ima Azar. Davaj mi prošlu prvu utakmicu u sezoni. Chelsea sad, kad je Azar igrao, imaš sa špicem kad krene, igra mnogo bolje. To Tehem, ono što smo gledali, kad igrao Azar igrač utakmice, dao je gol, mogu dati još 1-2, ima šanse. Prvo su izgubili, igrao je njegovo tvrdoglavo Azar devetka. Ovdje sa Žirom su igrali strašno, sada su ok, igrali sa Wendel, tako su igrali. Da. 3-0, Higuain je igrao, ali opet to djelo mnogo nekako veće igra. Azar je na svojoj poziciji najbolji na svijetu. Sada, mislim, ne znam da li će biti Higuain ili Žiru, neko će sigurno igrati u špicu. Da. Dakle, Azar na stranu, meni je to penal kukuća. Azar. On kad da go, već ima bonus 300. A ja sam ga izbacio, znaš, umjesto Salaha. Sad sam ubacio Salaha, ne mogu da govorim. Ja sam već isplanirao da njega menjam, dobacujem sa njega umjesto Zara u 25. Ne mogu, ako sad igra dobro ima Huddersfield u 25. To će mi... Joj, pa ovo je zadnje kolo, trebalo bi napraviti neki potrebno. Zadnje kolo je mjesec, da ti se ta žiž za mjesec. Kupi, ja, zato ništa. Zetak bodova, da ne, pogledat ćemo. Zato se ja ne žižim. Tako da mislim da Zara definitivno jedini on koji je baš vrijedan ovdje pažnje. Potesno Daka? Kapitena, zadnji. Pa, da, njega neće. Mislim, koliko čitam po svim formima, to on je sa Zara je došao u taj stadion. Ok, zadržati ga još malo jer ima dobar raspored, ali nikako za kapitena. Mislim da ovdje kod nas nikoga neće staviti za kapitena, tako da to možda kaže da je potez Budaka. To nije sporno, ako ganješ, tako. Mada i obu ti imaš u momentu, da. To ti isto, jer ja sam ubeđen da će 90% ljudi će sa Salahom, tako da ti s obom praviš ravno. Samo ti i ja ćemo. Yeah, ali jedino, pazi, Aubameyang ga zar, ovaj vezni, ako slučajno ima clean sheet bod više, ako da bod, to je bod više, tebi ako kapitan, to su potrebni za 4 boda više. A u borbi za mjesec, ta 4 boda. A oba je dao 4 ispute ili 3 puta u sezoni po 2. Ja kažem, oba daje gol, a zar daje gol isto. Sad, za zar ne mogu je tvrdi da daje 2 gola, ipak je vezni, nije to. Oba moguće da će raditi još nešto. Pa ja ću obu staviti. Rebi obu. Ja sam to pre jedan dana odlučio. Lakše se nema dobiti Cardiffa kući. Ovaj, dobro, ajde dalje. Šta dalje imaš? Southampton Palace, ovo ovaj je meni utakmica, nemam pojma šta se radi. 23. minut, moramo to ubrzati. Ne znam šta se dešava ovdje ne znam. No. Nemam predloga. Viš Palace je sad dobio lagano Tottenhema. Ne znam, možda tu napad neki da forciramo Zaha ili... Čitao sam danas formi, da Hazen Hutler je rekao da će možda i Charlie Austin da ode. Ozbiljno. Što je već dao ga Biadinija i sad njega kaže imaš ti mladi. Čovječe, nisu sve prodali. Ostaćemo Long i Ings. Ings. I Redmond. Pa Redmond ovo nije sad, on igra špica, ali nije špic. Meni sa Southampton jako sad dobra ekipa. Meni je odlično. Igraju dobro. Igraju nekako svako da se stoji bolji. Vole bi da obstane lagano. A iz fantasy perspektive, toliko su jeftini igrače s svim pozicijama. To nije sad ovaj Matt Target je jedini back, četiri, mislim jedini. On je dao ga Biadinija, dao Cedrika. Imaš dakle Ings 5.5 sigurno, špic ti igra, dobro igra kad igra na penalima. Da. Imaš Redmonda 5.2, vezni igra špica u odličnoj formi. Bednarek. Bednarek 3.9, standardan štoper, najbolji štoper na bonusima, ako ne prime goni na bonusima. Da. Target igra 4.2, wing backa igra prva postava, ne znam štaš više. Da. A dobri su postali defanzivno, jeste tu jedan clean sheet, ali bit će ih više. Ali ne znam, da. Palas mi je nekako... Sako se vratio, da, ali... Ma 15 kila viška. Ne znam, čuda mi, tako ne znam šta će biti jednostavno. Ja Palas može sve, može svoga pobediti. Ja ostavljam i Inksa i Bednareka na klupi. Ne znam, jedi ga i da li će to se sjebati, ali ne znam. Ne znam. Liverpool, Leicester.
Ovo mi je toliko isto, da si mi pitao pre prošlog kola, rekao bi 2-0 za Liverpool, lagan klišit, ali onda ovi prime 3 komada od Wolvesa, ovi daju 3 komada, daju 3 komada Wolvesa i on 3 komada Palasa i skoro sam se pogubio. Aleksandar Arnold se verovatno vraća kao spremanje, brže nego što se očekivalo. Očaj da je otišao na utakmicu Liverpool, mogo bi mu se usrati Vardy u žurku. Da. Da Vardy ima jako dobar skor sa Liverpoolom, cih velika ekipa najviše dao golova Liverpoolu. Ne znam, Salah kakvu formu... Leicester igra, opizdili su Chelsea, opizdili su City, imaju lucidne poteze i ovi klinci, a da, onda ne shvatili greške u odbrani. Klupe, ušao protiv Wolvesa, ušao s klupe, Konta mi namestio gol ili dao, sad se već zaboravio što je radio. Konta će biti u prvoj postavi i da će on tu da znači dosta. Ovdje nema Milnera, dakle Salah, ovaj, mislim ovako je bio na penalima, sad je definitivno na penalima. Robertson je odmer meni definitivno najbolji izbor. Robertson ima. Mislim, Liverpool nema ni jedno prazno kolo. Liverpool igrača Salaha mora imati defenzivca Liverpool, ja mislim da sta dva mora. Yeah. Eventualno, ako imate luksus da duplirate odbranu ili rizikujete Firmino Mane, meni je mnogo bolji Mane. Mislim da će Mane da diže formu i da će biti sve bolji i bolji. Kod Leicestera, ne, nikog. Leicester ima odličan raspored, posle im kreće. Tek ćemo... Ali nisu normalni, ne možda predvidivi su, brate. Jeste, oni imaju sad teške tri utakmice i posle toga imaju livadu, onako jedno 7, 8, 10 utakmica odličnih i tad ćemo pričati više o Leicesteru. Da. I opet će biti kao na početku sezone Madison, eventualno Vardy, ali i da. Pereira u odbrani, to je to. I sad Tottenham Hotspur opet. To je posljednje. Da, posljednje Sonci, verovatno, ne znam da će biti propostali igrači sigurno nešto. Rekli smo, ne bi ga ubacio zbog duplo kola City-a. Ne isplati se. Treba ga vidjeti ovu sad. Što će on, nije to isto kad imaš i Kane-a, imaš Jali, a on je sad sam, koliko će moći, šta ovo će neće biti, ovo neće biti laka utakmica uopšte. Ovo je Watford jako zajeban ekipa. Watford jako zajeban. Tako da ne znam, ne bih rekao čak ni da je ovdje kao Trippier dobra opcija, zato što mislim da Tottenham mora da primi gol. Jesu baš ovi nezgodni, znaju da ako već je veliki ekipa na taj golove. Tottenham je baš onako, jer su u kurcu, što nemaju igrača. Trippier je šutirao penal kao centar šut. A što je najgore, Sod se sad vratio i sad Llorente koji je kao treba biti siguran, uopšte nije sigurno da će igrati. Lamela je spreman, mora se isto oporavi, on je spreman. Igrali su kako će sad to uklopiti i Pochettino, nemam pojma. Zato je Tottenham najbolje zaobići ovo kolo i pustiti 25 u duplo kad prođe. E onda polako razmišljati kako ćemo, šta ćemo, kad budemo vadili ove City i Everton, onju blatimo Sona. Promjena cijene. Jako zanimljivo kolo. Pa ja večeras nikome ne pada, ništa specijalno nema, mirno dosta moram priznati. Što tiče skoka tu, Bernare kao možda skoči, ali to nije sigurno da... Nema ništa, sve baš ovako miruje. To je to. Pa da. Da gasimo, da napravimo jedan video da nema slike na kraju. Da. Uživajte u sredini nedelje kad igraju Englezi, ja znam da mi hoćemo. E pa da sad pošto se odmah igra sreda, odmah, ne znam da će baš tekstovi svi za fantasy izlaziti, vidjet ćemo, snimat ćemo klip, pa ćemo tad pričati više o možem, polu i svemu. Možeš samo jedan tekst after i snimimo klip, sve u klipu kažem. Može, da. Da, bit će ovo zadnje kolo, za mjesec moramo ispratiti ko je dobitnik, da će se Getsku ugurati. Gdje ću se ugurati? Ako Getsku za mjesec treće, mi mrte pijani snimamo. Intervju radimo, samo video. Video. Sami sebi pare. Ajde, uživajte, čao. Znaš ono kad sam ti rekao imam 20.000 na računu?